aktivno je u proteklih koliko već 2,5 skoro 3 mjeseca 12 lekarskih ekipa, 6 iz opšte bolnice i 6 iz doma zdravlja koje su na vakcinalnim punktovima i koji su do sada vakcinisali prvom dozom preko 12.000 građana u Pirotu, što je negde oko 25% punoletnih građana, a drugu dozu do sada je primilo oko 9.000 ljudi. Mi smo izuzetno zadovoljni dosadašnjim tokom vakcinacije koja ide svojim tokom. Ljudi po unapred zakazanim terminima dolaze na punktovima za masovnu vakcinaciju bez velikog čekanja, vrlo brzo se vakcinišu, tako da do sada stvarno je odaziv dobar i veliki broj građana je vakcinisan. Ja ovog trenutka apelujem na ostale građane koji se možda dvume ili odlažu termin za svoju vakcinaciju da se ne razmišlja, nego da iskoriste svoju šansu da se prijavi preko e-uprave i da se vakcinišu, jer je to jedina moguća zaštita protiv korone virusa. Bili smo svedoci da proteklih nedelja država Srbije je omogućila i stranim državljanima iz susednih zemalja da se vakcinišu i veliki broj takvih ljudi iskoristilo svoju šansu i došli su u Beograd da se vakcinišu. Oni nemaju tu sreću da imaju toliki veliki broj vakcina. Mi naravno imamo vakcine i nema razloga da ljudi čekaju, već treba da iskoriste svoju šansu da se što pre vakcinišu, a to pokazuju i trenutne brojke i brojke proteklih nedelja o velikom broju obolelih ljudi i velikom broju ljudi koji su hospitalizovani. Čak i naši zdravstveni radnici idu van Pirota kao ispomoć, konkretno u bolnici u Batajnici, tako da jedini način je vakcinacija, da naravno zaštiti ne samo sebe nego i svoje bližnje.